A, je veliki, pao sam minuta kasnije. Gdje su, tek da sedne po moji, kolega moj. A, po mene je to sad. Pa sveš je gore. Mini bomba.
Ajde, dola gola! Bravo, gol! Ajde, ajde.
Italija. Eto je. Dobro. Bravo. Thank you.
daj, dobro je. Jo, Jovane, pa šta radim? Ja bih to. Duga, duga, liniju, liniju. Nisi video njegov gol u 27. sekundi. Pa vidio sam to. Wow, svira je neko. Ovo je haos, sudija! Liniju, ja ovdje na kjani ga stane. Ajde, Nikola! Tako je. Ajde, sada. Gurimo se, gurimo. Ajde! Ajmo, Deli! Da ti ne mašiš, jebem li ti sestru, bio faul kod tebe. Jebem li ti, mama, opet zna da zume. Sad kad se okači na grbaču, najebo. Sine, čuješ kako ovaj tvoj tata jebaš? Gdje, sine? Ti čuješ? Kad da kažeš pamiti. Kako ovaj odde se ti jebe kutje? Rosti, hvalite ju! Rosti! Živjeto! Ostani čuje, kudu jela! Vidi, za njih su jebe. Malo pičku tjela, sire, hvala se! I on je na platu u spisku tamo. Opet. Jako malo, jako okupi ga sad. Tako je. Sad si vidio, jeli. Sad vidiš. Sad. Ovo, mali kako. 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 Ovo, mali kako
Vid konja, vid konja. Eno tabe. Kada je povukao napred, nazad povukao i on. Dobro, šta je? Da smo bravo s njim. Našao ga je ovaj. Sad ište ga samo. Vi ste mladi, pa nećete da ovako sklopi. Kako je bilo? Ti ste kaj? Najljep, samo najljep. Pa primili smo to odmah. Ali, ne možemo
Nemo tako isto, ovako malo duže daj. Probaj cijele da zadriš, cijele. To ne daje lepe. Ona lubinaca je čovjek glavni za održavanje. Damle, sam. Ti je mamo je jedan lopke. Ovo je samo dižu vas i on velju. Ima je! Kako je to? Eto to, odskrati! Odskrati! Sada li stavljamo? Ne pade, ne piša svaki dan. Svaku treću večer. Ima. 10 minuta dobre. Ide Luka,
Dođe i stupno igrače,
Ajde, če, ajde, če! Ceo život tu je potpuno sad tamo fudbal. Ja, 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 ja
Kako je daš, brati? Bokte, evo, pisni luk. Hajde, ovo, bokte, evo. Da ne možemo da loptu, bokte, evo. Samo ono. Samo ono. Samo okreć, okreć, ajmo, okreć, vaš, da, da, vaš, da, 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 Nikola, više. Evo, desno. Ne tamo, da. Ne znam kako im se zove pivo. Jelen. Ne, oni prave. Ljuko, da.
Maša Bombini tamo. Da, u novoj stacionici počet i sam ovako dašli to ideju pevnu. Ajde bre mali jebi. Rade, ćeš kokita da jedeš, rade. Ćeš kokita. Kokita. Ajde, ajde. Jedi, jedi. Nemoj da mi vraćaš. Ako nećeš, baci. Ajmo, rade! Znači, a ovo malo sredovići ne ti gleda da ostaje. Ovo se ne nevi za bravo Nikola! Naš upravo, otegali ja vi.
Bravo, Justine! Bravo!
Da, Stefane! Policajci baš dobro rade. Policajci. A ja sam Rudić, Rudić, ne Rudić. Policajci. Jesi vaš vek. Radi da je policiji. Je to vaš vek? Da, da, dobar, dobar. I dobar dečko. A ja imam kako Rudić Saša, Rudić Saša. Rudić Saša. Vidi, vidi, vidi. Ne baš to tu na ćerku. Kako da lepi? Ajde. Ono se trenje. Golovo broj. Napravi sa Đilani. Ajmo, imelja dve! Ajmo, imelja dve! Ajmo, imelja dve!
će nas obići. Ovako, ostane ovako, Gričina. Zbogta radiš. Vaj dan. Da.
Tomčilo. Kratka je, evo, vaj. Srce na terenu. Aj, vajmo, ide lofta, ide lofta! Daj mu, daj mu! Mnogo je vuče. Aj, mu lofti, noge! Nemojte preskakati sredinu, jebo je. Jebo je ti, Stevo, sam sad trču. Dobro.
Preskače ga. Mare, ne padaj. Nema, kopaš. Thank you.
10 metara, alo. Kako je nastup? Tu, tu, tu. Bliže, bliže. Ja, Maradona prašu. Tebe je žao što je na mene. Evo,
te drugi, to je malo. Sve to. Bravo, bravo. Ovo naše mekane,
Dobro je ekipa, je nastavljena.
znam nekoliko igrača. Ajde bi. A još mi malo. Dobro, je dobro, ja nisam. Znam nekoliko igrača. Postim. Dobro, evo, sad ću. Bravo, bravo, bravo!